on je imao svoj način biticanja, života, bio je mnogo inteligentan, bio je jako načitan. On nije mogao da nađe sagovornike na estradi s kim će da priča. Ne kockam se da bi dobio, zato što je vreme relativno, što me interesuje ono neobjašnjivo u ljudskoj prirodi. To u kocki mogu da istražujem, jer nije samo bitno pogoditi broj u ruletu, već osetiti nešto što je duboko u sebi. U ostalom, ljudi se kockaju u ratovima, u politici, u investicijama, a meni sam da se kockam sa 100.000 dolara. Njemu, ja mislim, veliki problem bio kad je bio kući. Znate, to možda nije lijepo da kažem, ali Goca se neće ljutiti, jer on, znate kako, ajde da kažem to, pa iako nije baš nešto afirmativno. Toma koji pije i Toma koji je trijezan. Neprepoznatljiva dva lika. Totalno. Dešavalo se recimo da dođe ovaj, nema ga 2-3 dana i šta ja znam, jednom je došao i ovako izvrnuo džepove, ja sam otvorila vrata, on kaže ja sam stigao. Ja kažem pa dobro došao. I onda je ušao unutra i gledam onako malo pripit i kaže dobro bre, hoćeš li me nekad upitati gde sam bio, što sam potrošio pare, što me nema. Ja sam uvek na neki način imala, meni to uvek bilo simpatično, ja kažem što bi te pitala. Pa jel te ne interesuje? Kažem, pa interesuje me. Ali ja kažem, je li ti bilo lepo tamo gde si bio? Kaže, pa jest. E pa ja kažem, to je dovoljno. Da ti je bilo lepo kući, ti bi bio kući. Bilo ti je tamo lepše, ja kažem, i sve je u redu. On kaže, svašta. Svirajte noćas, samo za nju.